Dobro večer, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Posle nekog vremena ponovo smo u studiju nešto drugačije. Moja malenkost i moja večerašnja gošća, a to je naša poznata slikarka, konceptualna umetnica i aktivistkinja na polju ljudskih prava. Večeras u studiju nešto drugačije, Biljana Cincarević. Biljana, dobro večer. Dobro večer. Biljana, moram da te pitam ono čuveno pitanje koje sad možda ima veću težinu nego do sada, kako si? Nikad bolje. Sjajno, baš se dobro osjećam. Proleće, sve je procvetalo zeleno, budi se lepa životna energija, tako da sve mi je potaman, sve je na svom mestu, sve je savršeno. A reci mi, da li ti negde prija ovo što smo malo usporili? Ja ne znam kome to ne prija. Nema saobraćaja, nema buke, nema stresa. Nekako smo svi ušli u svoje domove, usporili smo. To je neophodno da s vremena na vreme napravimo na godišnjem nivou ceo sistem, da napravi break od mesec dana, da se sve ugasi, sve da stane i samo da dišemo. I misliš da smo sad imali priliku to da uradimo? Možda više nego ranijih godina? Pa da, ja verujem da većina ljudi je to osetila, taj mir koji... Jer stalno se negde žuri, stalno se nešto radi, stalno nešto... To je takva distrakcija našeg sistema, da je to... Ti si verovatno imala, da kažemo, taj luksus da nekako, pošto se baviš i umetnošću, da praviš te odmore od po mesec dana. Ali da li misliš da je ovaj kolektivni odmor, da kažemo, od mesec dana, od svih nekih standardnih aktivnosti, da će da utiče negde pozitivno na svest čovečanstva? Pa ja verujem da da. Aha. U stvari, dolazi do drastične podele, dolazi do tog velikog dualizma, da oni ljudi koji nisu mogli da se usaglase sa sobom i da prihvate taj mir, da njima će biti jako teško, a naravno nisu mogli se usaglase, verovatno zbog ekonomske situacije koje će njih najviše da pogodi, jer kada se ljudi mnogo vezuju za novac, za materijalno, za tako te neke stvari koje ne mogu da odnesu sa sobom u grob, jel te, onda će im biti mnogo teško. Dok ovi drugi mi, jel te, mi to tako prihvatamo onako kako treba, jer taj mir nam je stvarno neophodan, da budemo sa svojim porodicom, da budemo u svom domu, da sredimo staru dokumentaciju, fotografije, knjige, da kuvamo, da sedimo svi zajedno za stolom u isto vreme da jedemo, da gledamo filmove zajedno, da pričamo, da razgovaramo, da imamo puno vremena da provedemo sa onima sa kojima nemamo puno vremena inače. I mislim da je to veliko blago. A sad si rekla, ova prva grupa ljudi se vezuje za nešto što ne može da odnese u grob i, kako si još rekla, stvari za koje, te neke materijalne. Ali šta je, evo sad to mi otvara negde pitanje logično, šta je to nešto za što možemo da odnesemo u grob? I zašto se treba vezivati onda u životu? Ako se uopšte treba vezivati? Da. Pa odlazimo sa tim osjećajem, sa svojim savešću i sa svešću šta smo ostavili iza sebe. To je najveće blago. Naša deca, kako smo vaspitali našu decu, šta smo utkali u njih, šta smo uradili za društvo, šta smo svojim delima, rečima, postupcima, svojim prijateljstvom, svojim sestrinstvom, majčinstvom ostavili iza sebe. To su te neke vrednosti gde su ljudi malo zaboravili, ali koje su se jako vrednovale. Naši preci su to jako vrednovali i to je ono što je važno da se prisetimo, zato što to je ono što čini zdravo društvo, to je ono što nam obezbeđuje napredak, to je ono kako stičemo bogatstvo. A kada sve te osobine i sve te vrednosti zaboravimo, stavimo po strani, onda šta se dešava? Dobijemo užasno društvo, dobijemo ratove, dobijemo kriminal, dobijemo energetsko smeće u društvu, kao i ovo bukvalno smeće i ovo zagađenje ekologije. A da li, evo sad smo pričali o tom naličju ove pandemije i tim nekim stvarima koje
su proizišle iz činjenice da se nismo kretali, da nismo izlazili i tako dalje, da smo imali vremena za sebe, za neke drage ljude. Da li ipak možda poznaješ nekoga koji je osetio, da kažemo, pravo lice ove epidemije, odnosno nekoga ko je bio bolestan, ne daj Bože, nekoga koji je imao posledice po zdravlje ili život? I da li misliš da je, sad moram to neko pitanje, onako, konkretno pitanje da postavim, da je ovo sve preuveličano u odnosu na ono što stvarno predstavlja? Pa puno sam razmišljala o tome i na internetu svašta možemo da nađemo, i ono što je za i ono što je protiv. Imamo ljude koji se striktno pridržavaju tih mera zato što veruju da im to spašava život. Isto tako postoje ljudi koji apsolutno ne veruju, tačnije veruju da je ovo jedna velika zavera. Ja mislim da je sve to istina, i jedno i drugo. I verujem da, ono što zaista verujem, da postoji jako mali procenat ljudi na svetu koji u stvari kreiraju tu geopolitičku novu podelu u svetu i koji su vlasnici svih tih korporacija koje su prevazišle naciju i državu, i oni su se udružili i oni sad kroje nama neku budućnost. I to je fakat, to je prosto istina. Sad, taj virus, da li je on veštački ili nije, to više nije ni bitno, da li ubija, da li običan grip može da ubije neku osobu koja ima slab imunitet, može, da li ljudi inače umiru od gripa, sezonskog gripa, umiru. Ovo je samo jedan pojačan grip koji je onako vrlo izdrživ i mislim da je on, pošto sam ga ja preležala, by the way, početkom februara, da, to mi je posle tek rekla moja homeopatkinja, da. A to je, izvini, dobar primer, zato što je dosta ljudi u tom periodu negde imalo vrlo tešku tu neku respiratornu, da kažemo, neki virus. Ovdje su svi kašljali, ja sećam u mom okruženju su svi kašljali i moja teorija je isto da smo svi negde tada prošli. Ja sam ga preležala, meni je to potvrđeno. Ali nije bio samo on, nego je bila kombinacija još raznih nekih virusa i pored, recimo, i koksaki sam imala. Ali, pošto se ja lečim isključivo homeopatski kvantnom medicinom, to je piece of cake da se očisti, nije to nikakav problem. Mislim, to zapadna medicina se muči da ga izleči, ali ovakvom integralnom medicinom je to vrlo jednostavno. I pod svim tim virusima ja sam otišla u Afriku i pela se na Kilimandžaro. Mislim, to hoću da kažem da nije on toliko strašan ukoliko ste zdravi, imate zdravi imunitet i zdrave životne navike. To je ono što u stvari dolazi kao rezultat vašeg načina života. Mislim. Šta ti konkretno radiš za svoj imunitet? Kako gradiš imunitet? Pričamo fizičko, mentalno ćemo tek da pričamo, ali ovaj fizički, kako ga izgrađuješ, kako ga očuvavaš? Pa s obzirom da živimo u gradu i da sva hrana koju kupujemo po prodavnicama da je jezivo otrovna, naročito meso, tako da meso apsolutno ne jedem ni po restoranima, ni naročito ne kupujem piletinu, nikad ne, zato što znamo šta je to. To je antibiotici, hormoni rasta i kako su te životinje rasle u tim kavezima, to je jezivo. Jedem meso samo kad mi moja majka nabavi sa sela, znači znamo da je to trčalo, da je to jelo travu i tako jedem. I jedem ribu eto mi imamo igrom slučaja riblji restoran i dolazi nam divlja riba iz mora, iz Hrvatske i Crne Gore, tako da to jedem. Znači, prvo je to ishrana. Jedem jako malo, postim. Mislim da je u stvari post jako važan. Post u smislu, izvini, ovih verskih postova ili imaš neki svoj ritam? Ja imam neki svoj ritam, ali koji god post da uzmete. Recimo, ja sam sad postila ovaj naš pravoslavni 40 dana. Nisam išla da se pričistim, zato što ja sa sveštenicima nemam tu neku relaciju, što ne smatram da su oni posrednici, da mi treba posrednik do Boga putem njih. Oni su samo jedna tako administracija koja mora da drži naše religijne institucije urednim, koliko god to može. Tako da sam postila taj 40 dana post i toliko mi je prijao, to je toliko zdravo. I nisu džaba naše bake i prabake, naši preci postili. Jer ne samo što održava zdravlje tela, nego daje ti neku mentalnu snagu.
recimo, pored tog posta, ja postim jednom nedeljno, pratim mesečeve mene i onda 24 sata ništa ne jedem, pijem samo vodu, soko ili kašičicu meda eventualno uzmem. I onda sam puno čitala o tome. Naročito, recimo, ruski naučnici su to istražili onako potanko koliko je taj post zdrav. Jer, ajde što je fizički zdrav, pomenula sam da je mentalno zdrav, jer kad se vi imate hranu svuda oko sebe, gladni ste, jede vam se, ali izdržavate, nećete da jedete. To je ta neka unutrašnja snaga, unutrašnji mišići, mentalni mišići, energetski mišići koji se bildaju. To je jedna vrsta teretane za karakter. To je ono što, to je stvari najvažnije, taj post. Hranu tu i tamo, mislim, nemaju svi mogućnost da kupuju hranu sa nekog imanja sa sela, ali onda mogu da izbjegavaju meso, da ne idu to meso koje se prodaje po Maxima i Dema i ne znam, makar to, samo preporučujem da izbjegavaju to meso. I da poste. Smo pričali o fizičkom imunitetu i o tome kako telo može da se unošenjem ili ne unošenjem hrane pripremi za eventualni dolazak nekog virusa, bakterije ili nečeg sličnog. Ali kada govorimo o mentalnom imunitetu, tu već pričamo o tome kako očuvati da u tvoj ne može baš svašta da prodre i da ga uslovno rečeno zarazi. Čini mi se da je to negdje mnogo teža kategorija, naravno, i održavanja i svega ostalog. Kako uspevaš taj mentalni imunitet da napraviš, bilduješ, kao što si rekla? I to je mnogo, vjerojatno, i šira tema, pa ćemo o njoj pričati kroz mnoga dalja pitanja. Pa nisam se ja uvijek ovako dobro osjećala. Jako mi je bilo teško kad sam bila mnogo mlađa, zato što mi ponesemo svašta nešto. Kad se rodimo, u stvari, to je neko jako lepo rekao, ne mogu se setim ko, da li je Joseph Campbell ili Carl Jung, da nas prosto rodimo se tako što nam neko baci nas u neki lavirint, veže nam oči i kaže sad nađi izlaz. To je to. Da kad se rodiš ti dobiješ jedan ozbiljan paket, jedno breme koje nosiš sa sobom. Nosiš pre svega i svoje porodice, i svog nasleđa, i svoje kulture, i svog predačkog nasleđa i nosiš karmički, nosiš svašta nešto. I to dok smo mladi, to možda i ne osjećamo u tom nekom postpubertetu, početak 20-ih, ali onda tako negde kasne 20. I 30. to onda počinje stvarno da nas pritiska i nosimo onako vrlo jedno veliko breme. I ako ne radimo na sebi, ako ne krenemo da se osvešćujemo i da sagledavamo šta je to što mene zaista muči, što me pritiska, što me boli, da li je trauma, da li je neko nasleđe, da li je uopšte program koji nam, sistem u kome smo se rodili, tradicija u kome smo se rodili, nam je nametnuo. Mi imamo sve te silne ratove koji su se ne samo ovih 90-ih i ovaj embargo što se desio, nego, mislim, postoje neke generacije koje su sva 3 rata doživali. Prvi i drugi svetski rat je, mislim, to su najveće traume ikada. Mislim, samo da pogledamo, da vratimo unazad dokumentarni materijal kako smo živjeli 90-ih, to je teško. I sad sve to zahteva, traži jednu ozbiljnu psihoterapiju ili ozbiljnu neku vrstu terapije. Svako može da pronađe sebi nešto gde će krenuti da isceljuje, da osvešćuje sebe i kad sebe osvešćuje, isceljuje i svoju okolinu, i svoju porodicu, i svoje prijatelje. Jer, znate kako se kaže, kad neko zasija, njegovo svetlo padne na njega pored njega i onda aktivira svetlo onog pored sebe. Tako da zdrave osobe, one koje rade na sebi, koje su svesne da ne mogu više da nose to neko breme i tu neku težinu, tu neku bol ili strah, one rade na sebi. Ali žalosno je to što većina ljudi ovde je navikla da živi sa strahom i smatra da je strah jedna normalna kategorija u njihovom životu. Da se boje, da recimo,
postoji puno dece koji su imali traume u detinjstvu, traume iz ovih ratova, bilo da su to traume koje je izazvao recimo gubitkom jednog od roditelja ili ako su izgubili kuće, ako su izbjegli ili šta već, ili ako su ih čak i roditelji zlostavljali. Oni ne mogu da dođu do toga da shvate da je to ozbiljna stvar na koju oni moraju da rade, da isceljuju sebe, jer će to preneti svoj deci, na kraju krajeva to stanje može samo da se pogoršava. Tako da to je jedna mentalna higijena kada radite na sebi. Da li, kao što recimo idemo kod zubara ili ginekologa ili oftalmologa ako nam je slab vid, isto tako moramo da imamo tu redovnu neku terapiju bilo koje vrste. Da li to može da bude sport, da li može da bude hobi, da li može da bude joga ili meditacija ili neke druge duhovne discipline. Molitva je, mislim, jedna od najvažnijih, u stvari, kako bi to rekla, stalo mi neke engleske reči dolazi, gde u stvari mi pravimo nove, reprogramiramo sebe. Kada molimo nešto, kada ponavljamo te reči, mi u stvari sebe podsjećamo ono što nam treba i ono što nam ne treba. Molimo se da nam otpadne ono što nas boli, što nam smeta i tražimo ono što zaista nam je potrebno u našem životu. I tako podsjećamo sebe. To je to mentalno reprogramiranje. Postoje različite tehnike. Svako može da pronađe svoju tehniku koja mu prija, ali je bitno da radi. A da li je u te vrste tehnika spada možda i tvoja umetnost? Da, kako da ne. Je li to u stvari? Da. Kako si otkrila da je baš likovna umetnost nešto čime želiš da se baviš? Pa sa tim se rodiš nekako. To je... Kako si ti to u sebi spoznala? Pa, još sam bila mala i onda su me tako roditelji i rođaci pitali šta ćeš ti da budeš kad porasteš? Kao što pitaju svu decu. Da. Ja sam se dugo sam razmišljala stvarno šta ću ja da budem kad porastem. I to me nekako, to sam posvetila ozbiljno vreme tome razmišljajući šta ću ja da radim kad porastem. I onda sam shvatila da u stvari ja želim da budem slobodna. Po zanimanju. Da želim da budem slobodna. Ja to kad sam rekla, ovi su rekli, pitali moje roditelje kao da vi držite u kavezu, pa je ona želi da bude slobodna. Šta to znači? A to je u stvari da imam slobodu, da putujem, da živim, da se smejem, da radim šta god hoću, da nemam nikakve zabrane, da nemam ograničenje, prosto da ne postoji granice onog što ja želim da radim u životu. I u stvari to je umetnost. Jer, kao što sam ti napomenula pre nego što smo krenuli da snimamo, ja zaista ne obraćam pažnju šta, ako bih obraćala pažnju šta ljudi, kako komentarišu i to, onda, mislim, ne bi se bavila ovim čime se bavim. Većina umetnika, verovatno, isto tako. I pročitala sam jedno istraživanje. Ali izvini, to je jako interesantno, jer vi pravite negde umetnost i za publiku. I sad, to je negde u koliziji jedno s drugim, ako malo bolje pogledamo. Jeste. Pa kaže se da su prvi umetnici u stvari bili prvi iscelitelji, hileri, šamani. Zato što umetnik kad se rodi, mi imamo te neke ekstra sense gde primamo, ne svi umetnici, ali oni koji zaista imaju te neke velike dubine, imamo te neke ekstra sense gde dobijamo inspiracije iz nekih nepoznatih nama svetova. I mi ne znamo odakle to dolazi, mi samo prosto kanališemo to što izlazi iz nas i predstavljamo to na platnu, u skulpturi, u performansu i tako dalje. Prvi umetnici su u stvari pravili prve rituale. Prvi rituali su bili prvi performansi gde su oni dobijali iz tih nekih muza i nekog spiritualnog sveta, su dobijali uputstva kako da naprave nešto kako bi predstavili nekom nešto ili dali nekom nešto. Isto su tako pravili ikone, relikvije, skulpture, hramove i mnogo raznih. Sva umetnost do početka renesanse je bila sakralna umetnost. Umetnost koja je u stvari imala ulogu da poveže publiku, gledaoce, vernike sa tim nekim transcendentalnim svetom, sa tim nekim duhovnim svetom. I oni su bili ta spona. Tako da
Od renesanse naravno umetnost postaje svetovna i postaje, neguje jedan, da kažemo, svetovni duh, karakter i tako dalje, ali mene interesuje... Kada se kaže komercijalni? Da. Možemo da kažemo komercijalni? Da, danas svakako jeste. Ali bez obzira da li umetnost komercijalna, ona ima ulogu da vam napravi neko zadovoljstvo. Recimo, ovi vaši gubleni ovde, oni su možda komercijalni, ali oni naprave jednu atmosferu u ovom vašem lepom studiju da prosto vas nekako golicaju, nešto vam rade, nešto prijatno rade. Naravno, i danas postoji umetnost koja ne izaziva prijatne emocije ili prijatne utiske, ali to je lična introspekcija umetnika. Recimo, ja ne volim da posećujem muzeje savremene umetnosti, zato što savremena umetnost je izgubila potpuno tu neku etiku u koju ja verujem da umetnost treba da ima etiku, jer umetnost treba da leči, umetnost treba da isceljuje ljudski duh, treba da... To je jako lepo rekao na otvaranju ovog festa sin Bekima Fehmija, Ulix, zato što je bio ovogodišnji fest posvećen njemu, on je tako divan govor održao šta je u stvari umetnost, da je umetnost treba da neguje ljudski duh, treba da ga podiže, treba da ga vodi na jedan viši ljudski nivo, na viši svesni nivo. I ja se trudim da to radim u mojoj umetnosti. Koliko god možda zvučim kao neka stara baba koja, sine, vodi računa kako živiš, vratit će ti se u životu, ali ja nekako to zaista, ja to živim, ja to radim i ja to tkam u mojoj umetnosti. I ne samo to, mnogo toga, naročito u moj novi ciklus koji radim, su jedni ozbiljni portali. Tako da... A to sam sad baš i htjela da te pitam, jer smo govorili o tome da se umetnik povezuje s nekim transcendentalnim svijetom i uopšte spiritualnim svijetom koji zapravo mu šalje neke određene poruke koje on treba da prevede, evo tako ćemo reći, tako da kroz čula mi svi možemo to da spoznamo, jel? Bilo da je to čulo sluha, čulo vida u slučaju tvoje umetnosti, verovatno još neka čula. Šta je ono što misliš da je tvoj zadatak da plasiraš, odnosno da nam prevedeš nama koji posmatramo tvoju umetnost? Da, prvo moram da kažem da sam jako sam srećna što sam umetnica, jer ovo sve što radim ima sjajan argument i sjajan izgovor. Pa ja sam umetnica, ja to mogu, mislim, mi umetnici to možemo. Možda ovo da kažeš je alibi, da. Pa to je alibi, jeste, da. Pošto sam nosila svašta nešto u sebi i onda sam morala da skočim u taj ambis, bukvalno da se bacim u tu veliku tamu svoje duše, sve ono što smo gurali ispod tepiha, sve ono što je u podsvesti, da bi istražila i da bi se oslobodila tih nekih stvari koje su me bukvalno držali u nekim kandžama. A u stvari to je bilo jako važno, jer bez tog istraživanja, bez skoka u taj ambis, ja nisam mogla da otvorim jedna ozbiljna vrata, jedan veliki portal kroz koji meni dolazi sad ovo što tkam u svoju umetnost. To je jedan vrlo škakljiv proces, vrlo težak proces, vrlo bolan proces i dug proces. I ja verujem da nije to za svakog, pre svega, ali pošto imam tu hrabrost i upustila sam se u te stvari i onda se otvorilo to jedno predivno područje koje je dugo godina bilo u zaboravu, mislim, ko zna koliko je bilo u zaboravu. Naročito se tiče tog ženskog principa, jer mi žene smo, to je jedno ogromno područje koje nosi, mitologija je toliko toga govorila, ali mitologija govori u simbolima. A opet simboli su tajni ključevi za otključavanje velikih istina koje nosi naša duša u podsvesti. Tako da istraživanje svih tih upoznavanje i spoznaja šta nose svi ti simboli je otvorilo jednu veliku medicinu koju tkam u svojoj umetnosti. I taj neki spiritualni svet
sa kojim sam se povezala je svet koji donosi isceljujuće vibracije, da tako prevedem. To je, mislim, postoje razne dimenzije i razne vibracije u tom spiritualnom svetu i nisu svi dobronamerni, nisu svi plemeniti. I to je taj lavirint, treba se osvestiti, prvo da se spozna ko si, šta si i šta je tvoja uloga, zašto si se rodio tu. I onda kad dođeš do toga, onda ti se polako otvaraju ta neka vrata gde ti dolaze tvoji saveznici, plemeniti, dobronamerni čuvari. To imamo u našoj tradiciji, to su naši sveci koje slavimo, koje smo potpuno zaboravili ko su oni, šta oni znače i kako se povezujemo sa njima na pravi način. Ali hvala Bogu, ipak je to održano. Iako su oni promenili svoje obličje s obzirom da oni imaju i svoje predhrišćansko postojanje i tako dalje. I naravno, tu su, mislim, taj gornji svet, spiritualni svet, svet plemenitih saveznika nosi puno nivoa. Mislim, to je jedna velika tema. To bi, da, mogla da bude tema za sebe. Ali ipak ću te pitati nešto, pošto sam pratila neke tvoje i gostovanja neka u emisijama i čini mi se da si imala i neke prezentacije gde si govorila o tome, a to je religija. I to breme o kom si govorila, s kojim se svi rađamo, breme da moramo da otkrijemo ko smo, šta smo i šta tu radimo, gde se tačno tu uklapa religija? Da li je ona neki lak proizvod koji treba da kupimo i da prepustimo brigu o sebi nekom drugom, tu spiritualnu brigu i potragu, ili misliš da je ona, kad pričamo o religiji, reći ćemo hrišćanstvo i ove sad nove monoteističke religije. Da li, vidiš u tome nešto što treba pratiti? Mislim da je religija odigrala svoju ulogu, ona je imala svoju ulogu i pokazala je rezultate svoje vladavine, naročito monoteističke religije, koje su judaizam, islam, hrišćanstvo, islam, koje su imale takav odnos prema ženi kakav su imale i pokazale su dokle su dovele ovaj svet. Mislim da njihovo vreme ističe i da one samo trebaju da postoje u istoriji umetnosti, da sve te naročito zapadno hrišćanstvo, da oni treba da se pretvore u muzeje, jer oni ništa dobro nisu doneli svetu. Čak sve ono što je Hrist doneo kao jednu predivan, jedan humani pokret, opraštanje, ljubav, humanost, oni su sve to izvitoperili i zloupotrebili. Jer kada je religija postala dogma, onda su napravili zakon i onda je postala državna kategorija i kad duhovnost, kada nešto što je plemenito pokušavate da, kako je patrijarhat radio, da ga racionalizujete, da ga napravite dogmu i da postavite strogi zakone oko toga, to više nije duhovnost, to je religija. I onda je služi kao alat za kontrolisanje mase. Misliš da je to bio cilj? Da, pa to je svakako, da. Kontrolisanje žene. Kontrolisanje žene. To je, vidiš, to je nešto o čemu sam htjela baš da razgovaramo, jer tvoj stav negde, to sam zaključila iz tvojih javnih nastupa, jeste da su sve te monoteističke religije u stvari imale u svom korenu ideju da se žena potpuno potčini. I šta misliš da je razlog za to uopšte? Pa to je jedna velika tema. Ja sam to govorila na mom prvom TEDx govoru pre nekoliko godina u Vršcu. Može se posmatrati iz nekoliko glavnih uglova, ali nekoliko milenijuma unazad, recimo pre 10.000 godina pa do recimo 4.000 godina unazad je vladao matrijarhat. Poštovanje velike boginje, poštovanje majke zemlje i svega onog što nam zemlja rađa. I ljudi su tu imali svest da je ona jedno veliko božanstvo koje treba poštovati, jer majka rađa. I postoje to veliko poštovanje žene kao majke. Međutim, to vreme je
verovatno, mi ne znamo, otkrićemo to u nekoj možda budućnosti, je bilo zasićeno toga. Onda je došlo vreme patrijahata. Jer je morao patrijahat da se iskaže i da pokaže tu racionalnu, tu silnu mušku energiju koja se svetila ženi i onda je zarobila ženi. Onda imamo taj veliki mit u Bibliji kako zmija daje Evi jabuku, ona pojede i odvodi Adama u greh. I onda ona bude osuđena da će u mukama da rađa, da joj bude muž gospodar, pre njega otac i brat, da nikakva prava glasa neće imati, da će biti kao sluškinje, prosto rađalica i radilica. I tako su žene vekovima živele, vekovima, sve naše pretkinje su to živele, mi to imamo zabeleženo u našem DNK i to pulsira. I zašto su žene osjećaju taj neki bes, nepravdu, teskobu, zašto su žene takve kakve su? Zato što to pulsira u nama. I to je kolektivno nesvesno i to je transgeneracijsko nasleđe i lično predačko nasleđe. I mislim, jezive su se stvari dešavale, sad mi padaju neke stvari na pamet, nego da sad ovo novo savremeno vreme je u stvari izjednačilo taj neki matrijarhat koji je bio i taj neki patrijarhat i sad treba da dođe vreme i dolazi vreme balansa. Pre nego što vreme balansa dođe, žena mora da isceli te traume koje je vekovima podnosila od patrijarhata. Ko je religija nametnula? Ili religija odigrala glavnu ulogu u tome. Vidimo u fundamentalnim islamskim državama i dalje imaju taj jezivi odnos prema ženama. Oni bukvalno žene kupuju i prodaju, otac proda ćerku da se uda za nekog tamo ili recimo kastriraju ženu u Somaliji ili to su stvarno jezive stvari. Na kolektivnom nivou, bez obzira što živimo na različitim područjima, mi to svi osjećamo na kolektivnom nivou. I zato su žene počele masovno da se bude, da ti ženski pokreti, da kažemo sestrinski pokreti, jer žena sad osvešćuje da je žena ženi sestre, treba da je pruži ruku, da je podrži, da je pomogne, da je bude vetar u leđa. A patrijarhat je naučio ženu da se boji za svog muškarca i da bude ljubomorna na druge žene, da podmeće nogu, da to su sve te užasne traume koje su žene podnosile je izrodilo to da žena ženi bude neprijatelj. Sad dolazi neko novo vreme gde žena svesno uči, sagledava to kroz razne terapije, razne metode. U stvari samo sagledava šta se dešava i onda se otvara za nešto plemenito, za nešto što leči njeno srce, njenu dušu, što leči kolektiv, što leči nju kao majku, što leči odnos između majke i ćerke i tako dalje i tako dalje. I to je globalno i to se svuda dešava. Ja sam povezana sa raznim ženskim krugovima u svetu i imamo naše radionice i naše treninge, nalazimo se tako po nekim divnim krajevima sveta. Tu sam puno naučila, puno toga sam donela u ove moje krugove žena i mnogo je lepo i baš osjećamo da se kako to raste i koliko u stvari to doprinosi jednoj harmoniji u ovom našem društvu i tako to je mnogo važno, mnogo to važno. A kako se uklapa da kažemo radikalni politički feminizam u recimo te krugove žena kojima čiji si ti član, jel? Da. I u kojima se krećeš? Pa taj radikalni feminizam je počeo da kažemo, početkom 20. veka je polako krenuo i u prvim borbenim redovima su bile ozbiljne ratnice. One su morale tako da se izbore, one su morale da budu radikalne, jer to su prvi borbeni red, da se boriš za da udahneš vazu, da se izboriš za svoje osnovna prava, da možda budeš vlasnica zemlje, da mogu deca tebi da pripadaju, da prosto da se pojaviš kao biće koje ima prava na život. I mnogo smo zahvalne takvim ženama i takvim pokretima. I taj pokret je odradio svoje. A onda kad su se žene malo, kad su dobile prava, kad su se upustile, onda su krenule dalje da rade i dalje. Sad dolazimo do tih nekih finesa gde žene osvešćuju taj nežni ženski princip koji je bio zatvoren.
baš zbog tih trauma. Politički taj feminizam igra svoju ulogu i potreban je. Ali isto tako treba da prati tu neku klimu i te neke mnogo važne stvari koje održavaju kontinuitet, civilizacijski kontinuitet, osnovnu etiku, osnovne skrupule. Majčinstvo, to je mnogo važno, sestrinstvo je mnogo važno i mnogo je važno da ne zaborave taj svoj pravi iskonski ženski princip. Jer gledano fizički, žena ima mekšu kožu, mekši glas, kosu. Naša lepota je mnogo lepša fizički od muške lepote. Jer se kaže da će lepota spasiti svet. Jer to je naš princip. Naš princip je lepota, majčinstvo, mudrost, moć. Mi imamo ogromnu moć. Zato što u našoj materici se nalazi ta seksualna moć koja je žestoko istraumirana. Ali kada je iscilimo, kada je osvestimo, onda je stavimo jedan balans i sa tom našom moći možemo da kreiramo šta god. Ali trebamo tu svest da kreiramo u plemenitom pravcu. Ono što održava kontinuitet i nasleđe ženskog principa, a to je porodica, to su deca, to su one prave vrednosti koje su muškarci tekako u patrijarhatu i religija uništili. Ali često se dovodi u koliziju upravo ta potreba i mislim na neki način funkcija žene da rađa i da ima porodicu sa nekom vrstom u modernom svetu karijere. Čini se kao da su te dve stvari dalje u neskladu. Da li je taj balans o kome ti zapravo govoriš trenutak kada će to sve biti u nekom skladu? Pa ne verujem da su u neskladu. Prosto svaka žena to individualno doživljava. Neka zaista ima ogromnu energiju, stvaralačku, kreativnu energiju da se manifestuje u politici, u poslu, ekonomiji ili nauci ili gde god. I to je njeno pravo i to je njen izbor i to treba podržavati i to je divno. Ali isto tako, pošto je prenaglašeno to da je žena samostalna, da se ona stalno utrkuje sa muškarcem i da se pravi to neko poređenje, u tome ona zaboravlja tu svoju pravu moć i svoj pravi princip, da ona možda, ne ona jeste vladarka, jer žena je matica, sve se vrti oko žene. Jer kaže se, to je vrlo poznata stvar, kroz istoriju i svi duhovni učitelji vekovima su govorili da je posljednje što je kreacija stvorila, to je žena, da je ona savršena, ona nosi ogromnu moć. I da ona treba da bude bukvalno kao ta velika boginja, da se sve vrti oko nje, da ona bude zadovoljena. Jer kad je žena zadovoljena, kad je srećna, kad je mažena, kad je pažena, kad je voljena, onda ona samo daje. A ona kada daje svima i puni sve. Daje to muškarcu, daje toj deci, daje društvu, daje svima. Tako da, to je stvar izbora da li će žena da se bavi politikom, naukom, da li će da uživa u svojoj porodici, ona sve sama kreira. Ali jako je važno da žena se zagleda u svoj podsvesti, ono što nosi, da pogleda to predačko nasleđe, jer bez toga može da kreira i neke vrlo izvitoperene stvari. I reci mi još za kraj, pošto moramo polako i da privodimo kraju ovaj naš divni razgovor, da li možda nekad pomisliš da bi sve ove stvari o kojima evo ti i ja danas ovde pričamo, a i koje ti kroz svoju umetnost takođe predstavljaš, eto da smo ne znam u srednjem veku ili da li ti to neko nekad rekao kao pa ti bi sad gorela na lomači? Si razmišljala nekad o tome? Pa naravno. Sigurno ili bi gorela na lomači ili, pošto sam radila regresiju. Regresija to je hipnoza gde se vraćaš u prošlost, pa se vraćaš u svoje detinjstvo, pa se vraćaš i u prošle živote. Tako sam posetila par svojih prošlih života i videla sam jedan takav život gde mi je bilo baš jezivo
baš zato što sam bila tako moćna žena i bila sam lepa žena i ta lepota je bila jako opasna jer su svi želeli da je posjeduju i onda je ona ispaštala zbog toga. I zato je to, žena kad je lepa i kad je moćna u prošlosti, to je bilo jezivo. Zbog toga su naše majke nas vaspitavale da budemo smerne, gledamo, mislim naše majke, naše pretkinje su vaspitavale da se gleda u zemlju, da žena ne sme da pokaže svoju moć i svoju lepotu jer je to opasno za nju, neće preživeti. Tako da, hvala Bogu, došlo je to vreme, zahvaljujući tim prvim borbenim redovima tih feministkinja koje su nas oslobodile toga, još uvek oslobađaju, da mi možemo sada da se bavimo nekim finesama u našoj ličnosti, da uđemo u tu pravu moć boginje. Mislim da smo samo načele neke od tema, morat ćeš da dođeš još jednom, da malo podrobnije. Volim da pričamo o tome i treba to, mislim, to treba pričati. Nema često, prvo nisu često žene gošće u ovoj emisiji, a još se ređe priča o ovakve stvarima. Hvala ti puno što si bila gošća. Napomenula bih samo, ukoliko nekog zanimaju ovakve stvari, da ja imam jedan profil na Instagramu, zove se Crvena planetarna luna i to je zatvoren profil da ljudi samo, ako ih interesuje ovakve stvari, da mogu da slušaju, tu snimam neke videe, tako da, eto. Ja ću prva da te zapratim tu, nisam ni znala da imaš to. Hvala ti još jednom što si bila gošća. Hvala tebi što si me pozvala. Nema na čemu i drugi put. Vama hvala što ste nas pratili, pratite nas na svim društvenim mrežama, @nstdrgcija na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Pokušajte da uživate u životu, mi ćemo se isto tako potruditi i kako nalaže, da kažem, tradicija ove emisije, nazdravit ćemo za kraj. Pa živjeli u zdravlju. Živjeli vi, dragi gledalci.